O moj Bože. Znači, pokušavam ovaj video već 15 minuta da snimim, ali ne ide prosto. Zdravo ljudi. Zdravo ljudi, dobrodošli u novi video. To što sam ja malo usporena i što mi je glas ovaj jutarnji, da tako kažem, je zato što sam upravo sada i ustala. Verovatno po naslovu vidite da danas radimo morning routine, odnosno nega lica, jutarnja nega lica. I ja to onda sam htjela da to bude fair play, da prosto, mislim, ne izgledam kao trnova ružica kad ustanem, kao verovatno i većina vas. Tako da, eto, zašto nisam u kupatilu, evo uskoro ću biti. Zato što sam htjela da vam kažem par reči, da vas prosto uvedem u sam video. Trenutno mi ne radi mozak jako brzo, ne znam koji deo mene je koncentrisan pa priča ovo. Uglavnom, da, što sam htjela da kažem, ja ću naravno sada kada ugasim kameru otići da operem zube. Posle uključujem kameru pa ćete već vidjeti šta to dalje radim. Jako sam usporena. Što sam htjela da vam kažem, da, ne dopada mi se to što kada sam ustala sam imala prilike da vidim ovaj neki sneg i neku onako slabašnu kišicu. Tamo smo tako blizu proleću i onda mi padne sad, to mi je baš nekako bez veze. Ali dobro, ko sam ja da biram vrijeme. Uglavnom idemo mi da radimo naš posao zbog koga smo danas ovdje, pa sad šta da radimo, proći će i taj sneg kako je došao. Da mi je neko rekao da ću paliti kameru 5 minuta nakon što ustanem i snimati se da kao nešto kažem, rekla bih mu da je malo, razumete, ali dobro. Sve za ljude i za sve postoji prvi put, tako da dosta sam već dužila, ne znam, ajmo na neku lice da se malo razbudim. E pa ćao ljudi, evo me ponovo. Malo mi je čudno što sam ovdje zato što moj glas odjekuje pa mi je onako dodatno malo ošamućen. U svakom slučaju oprala sam zube, sada prelazimo na lice. Ono što prvo radim jeste da ovu traku, jednu jedinu bukvalno koju imam, stavim na ovdje okolo, prosto da mi kosa ne upada, da ne krasim kosu. To su neke stvari o koje ne volim baš nešto da ulažem pa da imam. Znate ono kad mnogi imaju, ne znam, sa ušima, sa, ne znam, neke roze, sa nečim i tako. Ovo, nisam prosto taj tip, meni je to sve jedno, čisto neka me štiti kosu, pa neki izgleda kako hoće. U svakom slučaju ništa, idemo ovo sada da stavimo, ovo moje nalepljenje. A da, zaboravila sam da skinem naočare. Kada smo to stavili, valjda sam dobro stavila, uglavnom da, sad sam skinula naočare, tako da sad ništa ne vidim. Sad kad izgledam kao socijalni slučaj, prvo ću umiti lice i na umijeno lice stavljamo ovaj Mixin gel za čišćenje, gel za čišćenje lica, i njega stavljam na ovu malu. Ovo srpno svi vidjeli u Liliju, čini mi se onaj Yes se zove ta marka. I ništa, sada samo ću staviti ovo da ja prvo umijem lice. Dakle, stavljam ovu jednu pumpicu na ovaj, evo ovako, trudim se da ga tako malo rasporedim svuda, i ništa, najnormalnije ovo uzimam i prosto idem preko celog lica, ne idem nešto onako naglo da grebam kožu, nego prosto nežno sa blagim pritiskom koliko da dodirne kožu, da prosto radi posao za koji je napravljen. U svakom slučaju, da, uglavnom se umivam. Ne umivam se previše hladnom vodom, a nisam onaj tip koji voli toplu vodu. Toplu vodu, onu baš vrelu. Ne volim ni kad se tuširam, ni zimi, ni leti, a kamoli za svoje lice po ustajenju. Tako da, uglavnom, neka srednja. Nekad samo mi prije onako hladne, malo onako da, kako bih vam rekla, utapkam da malo probudim lice, ali uglavnom jurim da to bude neka mlaka ka malo hladnijoj. Eto. I ovo radim sigurno jedno, pa ne znam, 2-3 minuta, dok lepo sve to ne, evo već sad se osjećam onako lakše i svežije kako ovo radim, a i budnije, moram da vam kažem, osjećam kako mi je bukvalno u sekundi malo splasnulo lice. Kada smo ovo trljeli jedno, 2-3 minuta, sada skidam ovo sa lice, znači umivamo sad to što smo nalili. Kada smo radili to, uzimam peškir po mogućstvu mekani. U svakom slučaju nikad ne sušim lice tako što ga svuda onako razmazujem i grebem onako jako i brzo, nego uvijek prvo ovako uzmem peškir i utapkam. Znači tako, i ništa, tako lagano bukvalno po cijelom licu. Tako, znači nemojte grebati lice zato što, pogotovo vi koji imate problematičnu kožu, jer kada ga grebete, tako dodatno stvarate te otvore,
pore, ne znam, akne i slične stvari. Tako da nemojte to raditi. U svakom slučaju, znači, kada je u pitanju jutarnja nega lica, ne stavljam stalno i uvek peeling. Onaj koji koristim sada ću staviti zato što prethodno dva ili čak možda tri dana nisam. Znači, uglavnom koristim 2 do 3 puta nedeljno, nekad mi se i omakne pa uradim 1 ili 2 put nedeljno, ali ono, bitno da postoji tu negde i da ja to posjećam, zavisi od toga koliko se šminkam, šta radim. Samim tim se ovome i vratim. Uglavnom, sada ćemo koristiti ovaj čuveni Balayne. 500 puta sam ga pominjala, znači odličan peeling. I nanosim ga, pa ne znam koliko ga nanosim. Evo možda povoliko, ne znam sad koliko je to vama. Ovo kaže da, čini mi se da kaže da na blago vlažnoj koži. Čini mi se da treba biti malo mokra koža na... Tako da ću ja je malo pokvasiti i ništa sad ovo... pozajemljujem ovoj ruci i najnormalnije krećem da nanosim kružnim pokretima svuda po licu, ali ovog puta rukama jer nekako mislim da mi je tako najbolje zbog svih ovih bobica koje grebu lice, da će nekako prsti to najbolje sjediniti i odraditi posao. I isto ovo jedno, pa šta znam, 3 minuta kružnim pokretima svuda nanosimo i naravno nikako ne jako, pogotovo ako su jače ove bobice unutra. Definitivno obožavam ovaj peeling, stvarno. Jer toliko je ovo između ovo belo sad što vidite po licu, ta tekstura, ta kremica, jako je nekako mekana i ja sad kad pređem, evo ovako, preko kože, da osjetim tu neku glatkost i gibkost, baš onako izraženu. Mislim da je dosta, sada ispiramo i ovo najnormalnije tom nekom, evo već mlaku modom. Znači kako mi lice onako bridi, iako još ovo nisam skinula, baš prija. Utapkavanjem sušimo lice. Inače ja se sad toliko osjećam razbuđeno da ja vam ne mogu da objasnim, tako mi koža diše. Jako, jako volim taj moment i možda čak baš zbog tog osjećaja i gledam da budem redovno u nezi, zato što, mislim, između ostalog. Jer saista jako prija. U svakom slučaju ono što sada radim je u zavisnosti od toga da li mi je ostala, ne znam, šminka od sinoć malo ili nešto, mislim skinula sam ili za slučaj da je ostala bukvalno tačkica ili tako nešto, opa, uzimam micelarnu i okočiju to malo dodatno, skinem samo da pogledam da li imam nešto. Boga mi, nemam ništa, sve je sklonjeno. Ako nemam, kao što sada nemam, onda prelazim na tonik. Ja trenutno koristim ovaj Zijain koji stoji mi onako na čekanju, zato što ja nisam znala kako da ga koristim. Znači, zato što je ovo prvi tonik koji imam u ovom spreju, mislim, na pumpicu. I nije ni to problem, znači, meni je to negdje bilo logično, aha, okej, znači, prsnem nekoliko puta na ovu vaticu, premažem i to je to. Međutim, ovdje stoji da se ne uzima mnogo njega, nego da tipa, sada ću vam reći, kaže, naneti malu količinu. Znači, baš su naglasili da to bude mala količina. Okej, ja sam tako probala, međutim, ovo je osušeno, znači neće, prosto ja prsnem 2 puta, to mi je negdje da kažeš malo. I osušeno je, ne radi mi posao, znači ne ostim da je bilo što oblažilo, samo tu tačku gdje ovo nanesem i to je to. I onda sam ja bila u fazonu, nisam jedan period koristila, sam bila u fazonu vidi, mislim, ne može tako. Tako da ja, iako oni kažu malo količinu, ja ne znam šta je to malo, ja lepo ovako natrkam, pa sigurno, evo ovako, 4-5 puta. I onda najnormalnije pređem, znači, prelazim ovako po licu i onda i osjetim neku vlažnost da nešto radi koži zaista. A tonik je inače jako bitan, ne znam koliko ste upućeni, ali tonik je stvarno bitan za negu i to je nešto što ne treba preskakati zaista. U svakom slučaju, ako neko zna kako se ovaj Zijain koristi, znači ako nisam pokazala ovako izgleda, znači ako neko zna kako se koristi, molim vas neka mi javi. Za sad koristim ovako i evo da, evo sad osjetim svežinu po cijelom licu. A kad stavim tu 1-2 pumpice, ništa, bukvalno ništa. Kada smo uradili i ovaj tonik, sada stavljam ono što ja jako volim, a to je serum. Dakle, imam ova 2 It Skin seruma koje sam već pominjala za hranljivost kože i za hidrataciju. Ono što ja radim jeste da ih menjam. Znači, desi mi se da ili 3 dana koristim ovaj, pa 3 dana ovaj, ili ujutro ovaj, noć ovaj, ili obrnuto. Nekad znam da ih stavim istovremeno, tipa hranljivost stavim nekada malo na čelo i po obrazima, a ovu hidrataciju ovdje jer zna ovaj deo da mi se isuši, pa onda jednu tačku stavim ovdje i tako miksam. U svakom slučaju mi ćemo danas, uzet ćemo ovu za hidrataciju. A on mi je do ovdje, jako se sporo troši, tako da je to dodatno preporuka, pošto je to da kažem malo skuplje košta,
spojenta je da troši, da vam neće ubrzo trebati novi, tako da se isplati. Uzimam, sad da li ću to vam moći da pokažem, znači stiskam ovo, čisto da mi ravnomerno pokupi proizvod, evo vidite. Ovako, i naneću na, ovde stoji 2 do 3 kapljice, međutim meni nekad trebaju 4, tako da ću ja sad ovako naneti te 4 kapljice. Ukolno ovako malo, samo brzinski ovako prenesem i na drugu ruku i krenem brzo zato što hoću da se osuši i da mi ostane baš u tom delu gde sam prvenstveno nanela. E, tako da se to ne bi desilo, ovako brzo ga raznosim po licu i ima jako lep miris. I volim taj moment, evo, kada ovako koža lagano krene samo od sebe, onako na sekunda, da briri, da prosto kaže sveža sam, hvala ti. Mislim, ne znam, ja se tako osjećam da mi kaže prosto. Sada prelazimo na okoločnu kremicu. E sad ja koristim ovo iz Kireja. Ovo je inače salon gde ja idem na negu lica, tako da ovo nemate u prodaji, bar nekoliko ja znam, nigde osim kod njih. I nanosim je, sad sam zakačila noktom. Ne uzimam neku veliku količinu i svakako raznosim, znači sa podočnjaka malo i gore, dodat ću ovako još naknadno, baš onako minimalno gore, jer osjećam da treba. Ono što sam htjela da vam kažem, sigurno ste čuli 500 puta da to treba da se utapkava, da ne raznosimo po licu ovu okoločnu kremu, da prosto i to ću vam ja reći, to zaista treba tako da se radi, znači tim blagim utapkavanjem, ali ljudi, ja stvarno nemam živaca. I iskreno, ja sad kada bih vam došla ovdje za potrebe videa ovako da radim, to bi bilo laž. Znači ja van ove kamere svakog božijeg dana to radim, znači ovako kao što radim sad, onako spontano nanosim, znači ne znam nigde. Tako da zaista ne želim da vas lažem, prosto tako je kako je. Vi ako možete, ovo je zbog vas, nemojte raditi nepravilno. Kad smo to uradili, prelazimo na kremu. Primjereno sa vama stavljam novu kremu dnevnu koju se jako radujem i koju je dugo čekala da bude otvorena. Ne zbog videa, nego prosto tako mi se palo da mi je sada istrošena. Ova koju sam pre koristila. Tako da mnogo se radujem ovoj kremici, ovako izgleda i od svih stvari koje ste danas vidjeli, jedino za ovo ne znam šta bih vam rekla. U svakom slučaju, za većinu ovih stvari koje sam vam sada, znači, pokazala sam zadovoljna. Znači, ovo je jedino što sada od ovog momenta kreće na isprobavanje za naredne dane. Jo bože, kako je ovo mekano, preslatka mi je ova tubica. Baš je lepa, uglavnom evo nanosimo ovako. Čekaj. Učinili se da miriše na nešto, jako je vodenasta. Pretpostavila sam da je neka nežnija tekstura, ali au, uzela sam previše kreme. Probat ću to da što je više moguće utapkam u lice. Ima čudan miris. E, u stvari da, nije lošem, da. Možda je samo ta neka masnikava, zapravo i vodenasta tekstura, pa mi se učinilo da sam stavila mnogo viška, ali evo nije. Evo sad kad gledam, najnormalnije sam utapkala onako do kraja u lice i šta više osjećam da je ovako bilo i potrebno. Tamo sam krenula u modini video i shvatila sam da sam stavila ovo. Znači ovo je nešto što mi nije u stalnoj rutini. Ovo je Afroditin isušivanje bubuljica, ali ne znam, da, nešto je moralo da padne. To sam vam pominjala i isušivanje bubuljice, naravno nije mi stalnoj upotrebe zato što ih mi nemam stalno. Uglavnom ne znam sad koliko, da, evo vidite ovu crvenu tačku ovde, do sada zbog nje ćemo ovo i koristiti. Uzimam baš onako malu tačkicu i stavljam taj mali sloj isključivo da koncentrišem tu po tome što želim da se isuši i to je to. I ništa, to bi sad stvarno bilo to, i drago mi da sam se ovako razbudila sa vama i sa ovom negom. Zaista prija, tako da eto sad mogu normalno da krenem u dan. U svakom slučaju, negujte vaše lice redovno, nemojte ići u krevet sa šminkom, to je bukvalno zlo za kožu. Verujem da to već znate, ali eto prosto nije na odmet da vas i ja na to podsjetim. I to bi sad stvarno bilo sve za ovaj video. Ja se nadam da vam je bio koliko toliko koristan. Opet kažem, slobodno pitajte ako vas nešto dodatno zanima, ako imate neka pitanja. A mi se vidimo već u nekom od sljedećih videa. Ćao! Upravo sam završila video i shvatila sam da se ne sjećam da li sam vam rekla za labelo ili neki balzam. U svakom slučaju, ako nisam, evo ostavit ću vam ovo ovde. Nakon što sve ovo završim, stavim ili labelo ili neko ulje za usne ili balzam. I pošto mi je to u drugoj sobi, ono je tamo gde se šminkamo, otići ću sada da stavim ono ovo, onaj mali
što sam vam pokazivala, eto sada ću njega staviti, tako da eto da znate i to, dakle ne završava se na ovome gdje smo sada stali, nego iz, na usne stavim bilo šta što će da ih ishidrira i da i njih prosto neguje, eto da znate. Sada vam stvarno pozdravljam, pa se vidimo, ćao!